I pozdravljam ljudi, danas smo ja i Lovro u Fortniteu igrali duos, wow! Nismo radili nikakav challenge, samo smo normalno igrali i... Da, dobro je. Pogledajte video, bilo je fora. I... Da. Uživajte u videu. I da, prije nego odete gledat video, molim vas samo da pogledajte jeste subscribe-ani dolje, ako mi je crveni gumb, kliknite ga. I još ovo zvonice pored stavite da ono ima neke crtice pored sebe i da je bijelo, kaj već. I lajkite video kad ste već tam dolje, tako da, da, uživajte u videu, poz. Lazy. Kaj je ovo? Ovo je SMG, okej. Kod mene to lik, ali tako... Okej. Jao, stop, znam gdje je. Znači, ti znaš gdje su ove dvije kuće dole spojene, ne? Mislim da ću tako smijeti. A. Ja ću onda definitivno. Co sam ja tu pobacao granate? Ne, baš je liku bio kuć. A sam ga ubio. U, evo ga. Ja tu kod mene isto lik. Dobar ga ubiti, molim se. A, evo ga! A, koliko se lik prepo! Ja ubio oba dvojica. O bože, koliko se ove lik prepo, da se ono... Lik ti gleda di sam ja, i ja mu dođem iznad glave jer je bio razbijen pod. Jao, još jedan je tu, pa koliko će mi lik odoći? Ej, zašto se ja čujem dva put? Nemam pojma. Jel ti mene čuješ na nekom zvučniku? Ne. A kako se ja tebe čujem? No, pojma, normalno. Vjerovatno je do mene. Ne, onak čuje mi se kada... tipa... Ti se čujem na razglasu jako glasno, onda se to čuje opet na mikrofonu. Nemam pojma. Evo ga, likec. Okej. Gdje si sad? Kad je bio tu? Ja ti donosim medkit. Daj dođi ovdje. Evo dolazim, donesu ti medkit. Ovdje se teleportira majke moje. Lol. Evo ti medkit. Ugovno je stala moja stikla. Ovdje, čekaj. Tu, i nismo niš napravili, odnosno. Dobro, bar znam da smo imi tu. Evo ga. Evo ga. Midas, smokan. Zdravo. Daj ga šeiko. Jesam. Mrtav. Ne znam gdje mrtav. Nije blizu. E, vidim ga. Ovako ovdje je, ali da. Ajoj, vidim ga, ja čekaj, metki to se. Vjerovatno luta ovaj most. Onda vidio sam ja neku točku. Idem ga pronaći. Idemo s autom, ajde. No, ma ne treba je auto. Okej, a dobro, onda odi ti. Evo ga. Naš si ga. Htio me bugijat, ali nije uspio i ubio sam ga. Bravo. Koliko sam ja zapravo dobar na tom. E, neko me puca tu u leziju. A, evo je lika. Koliko imaš ti dobro? Imam dva, hoće mi biti treći. A ljudi ga, nemoj da... E, dobio sam treći kill. A, tu su još dva lika. Čekaj, dolazim, ne. Ja ovog ne mogu hitat! Ne, boj umret! Nokan, dobro, bio low. I ja mu teammate-a vjeru. Dva još lika, to je još jedan duos. Pa koliko ti killova imaš? Još jedan mrtav. Evo ga. Imam 6 killova. Ja 3. 9 ukupno, bravo. Još jedan lik koji će biti mrtav.
Ili ne, daj pajce. A ne, puca me neko s leđa. Da, da, ja ću to. Sam di, otkud? Ne znam, s neke zgrade, vjerovatno. U govno je stala moja štitla. U ljama, ali ne, neću spodim tam da me čeka tamo. Daj dođi gore. Gubio sam u sebi njega, daj uđi da molim se. Kako mi, on nije gubio? Jer sam ga ja hito. Ko je to kuća? Ne znam, kuća. To nokan, nokan, ne, imam 2 HP-a. Jel imao heal-a, nije? Ja imam, ali ne mogu ti dropat. Da tebi dam meskic, da. Da, ja imam 2 HP-a. Daj ti buildaj samo, pusti meni ovaj burst, okej, hvala. Okej, daj samo please buildaj ako neko dođe. U govno je stala moja štikla. Ja ti baš ne znam buildat na kom pol provaca. Ma dobro, ne treba. Bitno da se... Nemoj sam bit na otvorem da te neko ne snajpa. Jao, idemo onda na ovu jamu. Jao, gle, zona, dolazi, mi nismo otvorili ovu jamu. Lol. Ja imam 30 HP-a, neću ti. Dobit ćeš neki heal. Evo ti mini. E, bandage bazooka i big. Da, ovo ću mu uzeti. Ja ću te pogoditi s tim. Ajde. Brate, brate. Aj, Miki. Bumki, kem skala, skajde, partizan. Ja te, čekaj. Dolazim s autom po tebe. Ajde, ajde. Mogu ja vozit? Ne, ja vozim. Sam došao. Vrši da je Lambo. Nije Lambo. E, onda. Dobro, aj ti kreni, ja ću ti raditi. Ja sam krenuo, ali sam se to u ovim buildovima zličio. Ovdje je kuće razbijeno. Aha. Nemamo puno baš. Uđi, ajde. Uđi, da je auto, vozi. Kako se sviča svi? Ne znam. Ovo je komp, pa mi je malo zezno. To skoro sam rekao nešto, mi se treba. Probaj isto kak se, ne, nemoj switchat bolje. Da slučajno ne ispadneš iz auta. Da, znam da je za izlaženje, pa je ne bi stisnuo da... A šta ti je za kraučanje? CTRL. Probaj to. Koji? Uspješ, komas, your genie. Genije, jer genije. Jao, još likova, daj beži od njih. Ok, prolazimo u auto, budi spreman. U auto, u brod. Smotan sam. Ajde. Jesi ušao, jesi, bravo. Vozi, mijenjam sit. A, tu je pravi čovjek. Imam jako malo HP-a, vozi, najbolji ko može. Imam 13 HP-a, Tomas, izađi. Tomas, dođi, izađi, kaj god. Evo, jesam. Moram čuvat, ja moram malo plivat prema tome. A, pucam još jedan lik. Ja li moguće, kako možemo dolaziti samo na liku? Daj, moraš me zaštititi, imam 13 HP-a. I naravno da ćemo snajpat. Evo, u kućicu. Dođi, ajde, dođi. Da imamo 2 zida, kužiš. Tak, jedan razbim. Jedan medkit koji, nažalost, moram uzet. Nemo ti da. I'm sorry. Dolazi, morat ćeš me graniti. Mislim da je to Wolverine, ali nisam siguran. Samo me štiti me. Da je to Wolverine? Da, to je Wolverine! Ajde, čekaj, doći ću. Moje su rukavice. A ne. E onda, ajmo ga pusti da hoda. Nisam tu mi rekao, jesam. Dobro, ajde. Ajde, dođe mi pomoć gubic. Dolazi. Ti čekaj me. Mi se trebamo vratit kod onih likova. Nokan. To znači. Mrtav. Moje rukavice. Rekao sam da se... A dobro, evo da se healam pa ću ti ih dat. Viš da me polako healaju. Jel daju ovaj? Jel one daju i ovaj?
Shield ne daju. Ja skupljam materijal s njima. Pa budem još sam da se healam. Uglavno je stala moja stikla. Moram uzvati. Dobit ćeš copyright koliko dobro pijam. Hello. Ja, sad bi trebali ove gljive, ali nemoj. Ja sam kamenja, nemoj. Eno likova. Ne, to su ovi. Kako se to zove? Stark roboti. E, to. Ne idemo na to, zato što je to preupi. A ne, nije to Stark, to je... Ovaj... A on je robot. Galaktusovi roboti. Ja, ako oni mene vide, sad još idem po mjestu. Kako su mjestu, dobro nismo vidjeli. Evo tam ti sad moć. Evo tebi ovo napad. Ja tu ne znam koji si tam naučit ću. Naučit ću. Malo sutra! Malo sutra smo pravili, malo sutra. Au, daj dođi u buš, dođi u buš. Pojmo ovaj. Ja tu se usaltio, fajte likovi. Dođi u buš, kempa ćemo. Malo. Ja mislim da vidim likove tamo. Da, tam su likove. Why you always in the mood? Baby, I'm playing my rules. Ajmo kempa to otvoriti. Ne, u bush kempamo, zato što opet je bush u zoni, znači još onak 5 minuta tu možemo biti. To je fenomenalno. Ne. Čujete likovi. Gledaj, ti kuš da ti ja sad mogu ubit. Nemoj. Hoćeš. Možeš me... U zonu odbaciti, ali nećeš. Don't do it, bro. Hajde, idemo otvoriti. Nemoj. Ne. Idem. Onda i mene bounce sa sobom. Ajde. Ja. Mene, gleda kaj si napravio. Lol. Mislim, smo mogli tam biti cijelu rundu, ali... Sad nas likovi nisu vidjeli. Imam taj osjećaj. Ček, dođi ovdje. Ugovno je stala moja štikla. E, evo ti ovi butterfly. Pa kud ideš? Što je bilo meci, mora sam. Dobro, ja idem tu kempat. Ovdje kod mene, dođi. Nemoj tvarat čestove, zato što... Ja čujem lika. Jao, Tomas. Pa to je onaj, znaš koji me spamo? Spamer onaj. Dođi ovdje. Ti si morao koriče. Tamo sam rekao nemoj tvorite. Zato da navučemo likove na sebe. Uđi u ovo, brzo. Da, aha. Uđi, i zatvori vrata. Close. Ajde, dođi. Jao, pa mislim se... Nemoj sve, pa tu će nas prvo traž. Stani će bar ovako. Popi minije. E, to. Ajmo tu u ventovima kempat. Pa to sam mislio i onda izaći iz njih ko... ko pao. Ajde, dođi. Zatvori vrata. Ne, ja ću pobacat bombe kad dođu likovi, kužiš. A gled, tu imamo... Ne, ovo je loš vent, ja idem u drugi. Oj, tu gdje će jas. Daj mi meni, daj mi to, to bi treba. Daj, ovdje zatvorit vrata. Da uzmem shieldove ili bombe? Ne znam, kako hoćeš. Bombe. Okej. Da mogu baciti. Koliki... Zem. Bip. Iron. I kaj smo dobili? Ništa. Nemoj, idemo ovdje. Iron. Kaj je ovdje? Amo box. Ne, vraći se. Čest! U, popri se tu gore.
Di gore, di sti došli. Ne, u biti vraćamo se, ovo je van zone. Sad imam 6 bomba. Moramo naći put. E, i dalje nismo u zoni. Moramo naći drugi vent. Ovo je dobar. Kuda ovo vodi? Ovo je nema vrata, to vas. Ovo je vent nije imao vrata. Doći, doći, doći. Ovo je vent tu, u kojem smo prvo bili. Tu možemo i pobijać vanka, ako zona bude negdje druga. Ajmo ovdje, tu gore. Pa da. Moj big. Kak sam znao da će biti big doslovno? A daj. Ja umrije se gostim. Kak ti boga, oček idem se čaj. Brzo, točem za nak sekundu. Okej. Pa kasniš. Doslovno mi je pored kompa čaj, ali dobro. Luma. Ne znam da sam uče rekao da sam početak. Doslovno sam me čuo. Daj, dođi ovdje, tu ćete vidjeti hodanje. Dođi ovako gore, nemoj se misli kada će vidjeti hodanje. I onda drži SMG da ih možete... Ne imat ću shotgun, s tim ću ga ispemat. Ja ću držat bombe, da mogu bacit bombu. I gled, odbit ću se odavdje, unutra i bum. Ne, ja ću ga sad ovdje i dancat ga kad otvori. Neko dolazi. Isuse Bože, da bacim bombu. Ne, gore je, iznad nas. Ovako, imat ću shotgun. Ja bombe. Ne mrdaj se. Ne mrdaj se. Novi disat. 2 na 2 na 2 smo. Jao. Ima tu tragova od tifle. Au, pa ti se bodeš. Au, sine, pa ti se bodeš. On je tu. Tu je. Ja, u sefu je. U ventu je. Nije u ventu, u ventu se drugče čuje. Please, da smo u zoni. Iznad nas je. Neee! E, ako sad uspijemo izaći iz ovog živi... Dva su, odlično. Pa šta igramo, trios. E, gledam 69 metaka za pump. Tomas, morat ćemo izaći. Ne, još čekaj, kad bude 5 sekundi prije što zona krene, onda. A u oni razbijaju... Aj sad, dok se pucaju. Ne pucim... Tu u buš. Tu u buš. Zatvorit ću vrata. To, ajde tu u buš. Hoćemo biti u bušu. Dok zona ne krene, da. Da, dok nam zona ne dođe. Tiho. Ja, već ih vidim na nama. Ja imam bombe u rukama, ne mogu promijeniti, jel ću čuti. Isus tu. I nemoj ući bušiti. To! Dođi tu dublje u buš. Nemoj, okej, sad. Sad imam, dobro, treba sam promijeniti, sad ga neću imat bombe u ruci. Jao, još 5 likova. Okej, ajmo mi dalje kempat, hvala. Moram u zonu. Daj, digni se, nema to više svrhe, aj na njih. Gde ste, dragari? Evo vam trep. Jao! Gde sam jednog? Da? Bacam vam bombe, ludovi. Bum. Bravo, Miki! Kemijska granata! Idem! Spremačim bombe! I više nam bomba. Ne, Iron Man ima moći od Iron Mana. Ja imam moći od Wolverina. I can do it! U, ovaj tu kod mene, Tony, nema shielda. Ja se bojim, mama, šansa. Oni nisu u timu! Što? Čekat ću da pika da ga pogodim. Tu ima još likova, ima jedan. Da, tu je lik! Daj, pravo da bar sad imam bombe. Spremam se ti ga. Ajmo na njega, molim te. Ajde. Dva smo. Jedan je!
U govno je stala moja stikla. Oči ga ubi sa brstom. Bro. Respekt! Victory! GG! Okej, okay, GG! Ok, ljudi, ako se svidio ovaj video, bacite like, subscribe, vidimo se sljedećem. Pozdrav!